Hajde da testiramo vašu logiku. Pitanje 1. Imate 2 konopca, svaki gori za tačno 1 sat, ali ne ravnomerno. Kako možete izmeriti tačno 45 minuta? Pitanje 2. Koja reč na srpskom jeziku ima 3 slova, a kada joj dodate još jedno slova, ostane isto? Pitanje 3. Na stolu su 3 kutije, jedna sa zlatom, jedna prazna i jedna s otrovom. Na svakoj piše po jedna rečenica. Zlato nije ovde. Otrov je u srednjoj kutiji. Ova kutija je prazna. Samo jedna izjava je tačna. Gde je zlato? Odgovori su 1. Zapalite prvi konopac s oba kraja i drugi s jednog kraja. Kada prvi izgori za 30 min, zapalite drugi s drugog kraja i izgoreće za još 15 minuta. Druga. Reč steo, dodate L i dobijete stol. Treja je u prvoj kutiji. Ako ste rešili bar 2 tačno, imate ozbiljan mozak. Lajkujte i subscribeujte se.